Nedostatak evra traje već nedelju dana jer je veliki priliv dinara u menjačnicama, a najveći nedostatak evra je danas. Juče i danas teško da možemo sve klijente, svoje mušterije da ispoštujemo, da isplatimo i da izađemo u susret. Došli smo u situaciji da jutro smo morali da vratimo neke klijente, da nismo imali da isplatimo neke veće količine, dok do nekih 3, 4, 5.000 to i dalje možemo da odradimo, tako da nije nestašica nekih manjih valuta iznosa da se isplati. Vlasnik menjačnice Dženan Ličina kaže da su klijenti već čuli da je nestašica evra, ali nije bilo većih problema po tom pitanju. Nisu se bunili, normalno su postupili i izašli. Tokom iduće nedelje se očekuje stabilizacija kursa. Ponedeljak, utorak očekujemo da će se stabilizovati stanje, da će se kursi vratiti, tako da mislim da nema potrebe za ovolikom i panikom i za kupovinom ovoga eura, da će sve to da bude normalno. Građani ne treba da brinu jer očekujemo da banke u što kraćem roku prenesu efektivu menjačnicama koja će podmiriti potražnju građana, rekli su u Narodnoj banci Srbije, i dodaju da ne sme biti prekida snabdevanja menjačnica gotovinom.